da kažem da mi je veliko zadovoljstvo što sam danas ovde, da iskoristim ovu priliku da se zahvalim Ljubiši Jeremiću i Tomislavu Đokiću na velikom entuzijazmu, posvećenosti, ulaganju i duboko verujem da samo takvi ljudi koji su toliko posvećeni ovom sportu i deca koja su danas ovde predstavljaju budućnost i našeg sporta i našeg tenisa i jednog kvalitetnijeg rada sa decom u sportu. Neću mnogo da vas zadržavam, naš cilj je da promovišemo jedan poseban program u tenisu, to je Tenis 10, sa namerom da popularizujemo tenis, da tenis približimo deci, da tenis bude zabava za decu i da ne bude previše skup za roditelje i da preko tenisa deca kvalitetnije odrastaju, zdravije odrastaju, razumeju šta su pobede i porazi u životu i da naravno preko tenisa deca izađu iz stanova, iz svojih radnih soba, ne budu toliko okupirani kompjuterom i igricama, već da odu u prirodu i da se bave sportom. Tek u drugom planu su naravno i rezultati i novi šampioni, ali u prvom planu je jedno omasovljenje tenisa, popularizacija tenisa, približavanje tenisa deci. I da vas ne zadržavam više, da iskoristim ovu priliku da otvorim teniski turnir, Tenis 10 u Židu, da još jednom uputim veliku zahvalnost organizatorima i da deci poželim mnogo zdravlja i puno sreće i uspeha i u novoj školskoj godini i u tenisu. Hvala vam još jednom.